gledaj ti s kim si ti, druže. Gledaj ti to. Vlasić, ju sam. Male su ovo pare, druže. Mi se plaku. S kim si ti, bok te ljubio. Alo bre, alo ponašaj. Vodi kad mi ide u bazen iz te kuće. Dva morska praseta. Ajde. Sad čujem. Ovo ne zna da pliva jebo. Ovo ne zna da pliva jebo. Ovo ne zna da pliva. I ovo kad mi kaže, kad mi neko nešto kaže, to ti ono... Nije bitno šta kažu, nego ko kaže. To je istina. Ajde bre, već si se okupo, ajde upadaj. Ne upete, ne kula da daj doneste roze flaminga. Za malo, da se dam. Da radiš pokrite kao krniće, tere papu. Ti mali kući kura, kada ne ulazi na tebe. Valentina je presrećna. Dete. Pa namučena, dete. Mislim, baš namučena. Najgore kad se neki ljudi vrate u svoju realnost, ne? To će biti veliki problem. Kakva ste pizda, druže. Da. Ulazi u tu vodu više. Ja! Uđi u ovaj nuću, davit ću te. Evo ulazi. Ovo sad vide ovde i više. Pa ima. Ajde, ajde, ajde. Sad prvi. Pa možda je bolje, možda tamo. Možda je Miljana. Možda je Valentina. Čekaj, ne pokaži mi dobro. Koliko ih ima, možda i Sana. No šta je najgore? Što ova jedna karikatura ima brata, isti i on. Kako mu ti govoriš da je karikatura blizanci, magarče retardino? Pa ne znam šta ona više radi, iskreno. Ni Tamara ne znam. To jest. Mnogi ne znam šta radi više ovdje. Iskreno, ima i ko koćiš. Sve bi ja to košto ti rekao. Ko ima 120 kila? On ima 150 kila. Imaš 100%. Ti imaš 130, 140 kila, 100%. Imam 122, 123. Čega? Santimetra? Kilograma. Deser, imaš 140 kila, 100%. Vidite glave, ko šerpa za pekmez. Imaš u glavi 25 kila. No sigurno. Ko šerpa za pekmez. Miljane čovek. To nađe ovaj. Ispod 130 kila nije, nema šanse. Micika je ušao. Gledaj ga. Plivaj ko čovek! Plivaj ko čovek! Sekira! Neka sekira! Neka sekira! Ajde, izađi tu iz bazena. Ajde, izađi da im dalumeš. Ajde, lagano. Isto moraš kad dođe na čamac da se sunča. Ajde, izađi! Ne, ne, izađi, izađi, ajde, izađi pa se vrati. Ne, ne, nema stepenicama, izađi tu. On ne da može da padne sa skutera. On bi morao da pliva sa skuterom, da ga gura do obale. Ajde! Ali ja teško. Pokit. Izađi! Rukama, Neco, rukama! Bravo. Bravo. Ajde, izađi da te vidi tata kako izlaziš, ajde. Kako
Pravi si difovac. A da, ušao ti dominira. Ha, ha, ha. Jebe ti, lako, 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 curte ti, jebe, da mi se urijetu. Jebe ti, lako, ti, jebe, da se pustiš, jebe ti. Podigni šorc, peco. Ajde, ulaz. Ulaz. Boga mi, pravi si difovac. Šta? Pravi si, ko da si dif završio. Žena mi završio dif. Valentina, aj ti probaj, ti zađeš iz bazena. Bilo da čujem, imaš neke čudne sto. Aj sad ti meni, kaži nešto ko smiješ. Lepo voda. Lepo voda. Kad izađeš. Kad izađeš, da, ali dok si unutra. Ja malo pokvasila noge, zaledile mi se noge, bre. Prijatno, ovo sunce, ne udari sunčanice. To jest. A, zato sam i ušao u vodu. Da se ohladim. Hladna voda, Miljana. Hladna voda. On nije prijatno. Ali je prijatno kad izađeš. Kao ljubavni par, a ujebem. A ženo? Jesi li realna? Ajde, ruku i bombu, ajde. Ajde. Ajde, vas dvoje za ruku i bombu. Ovo će mene da okupa pene. Nije hladno, veruj mi, samo skoču. Sve što duž ulaziš, sve ti je teže. Sve što duž ulaziš, sve ti je teže. A zato je sad prijatno, kad si se već... Sad ti je prijatno. Samo se zatrči i skoči, čoveče. Ja sam bre. Znate li ko sam ja? Znate, ja sam bio 79. Alo? Samo skoči, pičko. Mo skoči, retarde, šta se zalećeš? Mogu se vode, vidi ga. Mo skoči, čoveče. Ja, op. Ja te mislim vodu. Ne mogu si ovo da... Što je slatka? Valentina, preslatka si. Ona presrećna što je u bazenu, presrećna. Ovo treba dati stvarno deci, majke. Valentina, ti si presrećna i mnogo mi je lepo da te gledam tako srećna. Baš je srećna. Znaš ti kako? Slađom, mi odemo na more. Da. Sad ja ovako utrčim i odem da plivam. Da. A kad idem sa ženom, ne smem sramotan. E pa da. Čak ona ulazi. Uđi u vodu duže i opali delfin do bove. Bam, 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 bam. Ja sam tam plivam, ne znam delfin. Ali ne znam. Ona mater. Kad izađu, i upreko leđa ti to važno, kad izađu iz guzice s druge, i ono, bum. Učila me 100 puta, ma ne vredi, ja sam, posleđu me suvijek. Yes. Neće vrši, jebem, ti si mi lepo rekla. A nisi mi objasnila. Kako ti ja konju nisam rekla? Dobro pliva, a? Pa difovka, jel? Zašao dif, profesor fizičke kulture. A da.